Ja se prvo zahvaljujem svima onima koji su glasali, to sam je rekao na samom izboru, a i zahvaljujem se i onima koji nisu glasali. Mislim da nije ni bitno, oni možda nisu ni trebali da glasaju. Ovi koji su najbitniji u ovom slučaju, oni su glasali i smatrali su da ja taj treba da budem i dalje. Ja im se na tome puno zahvaljujem. A jeste jedno za mene najbitnija stvar, a to je što smo dobili statut, odnosno status grada, i gde smo, evo, istorija je pokazala da smo doživjeli to i da smo sada grad Pirot. Šta on znači za ovaj period, vidjet ćemo. Po meni nešto ne posebno, ali u nekoj budućnosti sigurno da će da predstavlja jedan administrativni centar za ovaj naš deo, za okrug ili možda regionalno, vidjet ćemo, ali sve u svemu nije loše dobro. Mi smo osvojili najviše mandata, zatim naši koalicijani partneri i sve to kad se sabere, znači imamo jednu skupštinsku većinu, ali kada je u pitanju samo glasanje za statut, mislim da se tu nisu pokazali svi kako treba. Jedan deo odbornika nije glasao, što ja žalim za to. Trebali su da glasaju svi, jer to smo svi želeli, pa i oni su to želeli, to su svi pričali o tome. Međutim, zašto se to tako desilo, da li je to neki inat sad što smo mi tu kao dobili status grada, ne znam, oni će u budućnosti da kažu. Odvijat će se onako kako treba, jednostavno i kao do sada, kao i sve skupštinske sednice što su odvijele. Nadam se da će biti samo malo konstruktivniji i da ćemo više sarađivati u budućnosti, da ne dolazi do onih problema koje smo imali u prethodnim sazivima, a to svi znamo, neke vrste blokada i tako dalje. Silom se ništa ne može postići, znači samo se može postići dijalogom, a sve ovome o čemu smo danas razgovarali i o nekim predlozima, o nekom budućem poslovniku ili statutu ili tako dalje, možemo o svemu tome da razgovaramo. Ako treba da uvrstimo nešto, uvrstit ćemo, donećemo odluku, znači razgovarat ćemo konstruktivno o svemu. Sljedeća sednica biće negde između 23. da kažem tako, i 26. otprilike, a zatim će biti neka nova sednica negde tamo krajem juna, početkom jula, već kao normalna jedna radna sednica.